Upravo završene 31. letnje svetske univerzitetske igre osvojile su priznanje učesnika iz celog sveta koji su rekli da su zadivljeni kineskom kulturom. Ukupno 6.500 sportista iz 113 zemalja i regiona takmičilo se u 269 disciplina, a oborena su 22 rekorda. Shannon Mizell, zvaničnik Međunarodne univerzitetske sportske federacije, pohvalio je organizatore za posao koji su obavili i rekao da su ove uspešne igre urezane u sećanja svih sportista. Uživamo u prilici da dođemo ovde u Chengdu i vidimo kakve neverovatne igre organizujete. Oni će otići sa neverovatnim utiskom o Chengdu. Sportisti i zvaničnici delegacija podelili su reči hvale za volontere događaja, koji su nastojali da se međunarodni gosti osjećaju kao kod kuće. Sve u svemu iskustvo u Chengdu je bilo neverovatno. Svi ljudi su ljubazni, a gostoprimstvo je bilo neverovatno. Zatim smo se 7 dana takmičili u plivanju, a tribine su bile pune, rekao je Maxwell Zajdel, švajcarski plivač. Veoma volimo Kinu, svi članovi delegacije su puni hvale za sve ovde. Sve aktivnosti su bile dobro organizovane, neverovatno je. Mnogo volontera nam je pomoglo i učinilo da se osjećamo prijatno. Pamtit ćemo divne dane u Chengdu, rekao je Thomas Weber, zvaničnik Nemačke univerzitetske sportske federacije. Bili smo veoma impresionirani savršenom organizacijom svih aspekata univerzijade u Chengdu i sve je proteklo veoma glatko. Nedostajaće mi ovo mesto kada se vratim u svoju zemlju, rekao je Paul Espernberger, austrijski plivač.